Hvala. No problem. Ajde, ljudi, nemamo još puno vremena. Matora, moramo da idemo dalje. Baš moramo da idemo dalje. Evo me na šo. Pitanje za Mator. Biće prilike, Miljana. Da li si ponosna na svog poltrona Ivana? Ovaj nije moj poltron. I sinoć sam imala pitanje neko što se toga tiče da li obavlja prljave poslove za mene. Ne. Smijete mi malo pre isto kad je rekao to za ovaj iPad, ja sam odmah rekla ja sam to htjela da uzmem, niko to meni nije tražio, ne volim, i već sam mu rekla i u svađama sa ženom, pa je bio samo kod Maćonija. Tako da ne obavlja prljave poslove, ne želim niko da se svađa. Ne želim da se uopšte to tako gleda. On ima svoje mišljenje, svoje sukobe, ne dobijam savete od njega. Eto to na početku što je bilo vezano ta situacija za kazino. Ja sam tvoj poltron, ne možeš ti da dobiješ savete. Ne savetujem se, ne dajem informacije, više vremena provodim ovako s Jelenom kad treniramo i tako neke stvari. Ne mislim da mi je poltron i to je to. Okej. Ne, ja moram ja da kažem. Ivan je tema. A da se razumemo... Pa baš toga što je tema. Pa, vezi mi ti Tinu Ninu komentatoru, bre. Da se čemu se radi. Ne bih baš rekla, Mašo, izvini, ne bih baš rekla da nije poltron, s obzirom da čim sam ja ušla u reality, prva rečenica koja je bila, baci kosku, hoćemo zajedno na Anitu Jelenu. Tako je, čuli su gledajući kako sam to rekao, čisto da podsjetim. Pa je onda pitao kako je Željko. Čisto da podsjetim i da pozdravim Gačićevu porodicu, baš me čudi, pošto nema toliko lajkova na pitanju kako je Miljana noćas sat vremena jebala čerku i sina Gačića. Tako je. Ali sad vremena. Jer je on moje dete, tako je. Da odgovorim na pitanje. Jer je Tereza rekla, to je on Mika. Tereza rekla, reporter, to je rekao, jel ti Željka usta? Miljana, ajde ima pa ti dobiješ reći mamu. Tako da evo opet mogu ja da ponovim u lajvu. Miljana, da ću ti reći posle Ivana, kad završi dobiješ reći. Ako ljudi misle da sam poltron, imaju pravo to da misle. Ovdje mora da se razdvoje neke stvari, ali očigledno im ljudima treba 10 puta pojasniti neke stvari i možda i ne treba to da radim, ali ja imam potrebu. Gospodin Gačić. Ovo potvrđuje Maturine reči. Jer ja prvi bi ovdje progovorio na dupe. Mene baš briga i za Maturu, i za Anđelu, i za Luku, Majčicu i sve. Ja gledam ovdje svoj život i svoju ženu. Tako je. Vidi da postoji nešto što je Matura htjela meni da kaže napolju i ovdje, ne bi li ja to mogao da iskoristim, ja bih to prvi rekao. Nikada sa Matorom, napolje tih par puta što smo se vidjeli i dopisivali, nikada mi ništa nije rekla. Čak i u onim emisijama gde sam imao sukob sa Matorom, nikad mi, napisala mi je, nije lepo, ne sviđa mi se ovo. Druga stvar, sve što znam, znam od njih. Sve što znam, znam od njih. Čak i ovdje pogrešila Matora. Taj iPad, kad sam ja bio zajedno, kad smo se sreli, to je kad smo otišli kod Maćoni, ja sam išao po svoje telefone, ona po svoje telefone. Za iPad sam ja čuo od njih i video na storiju i na Instagramu. Ako mislila sam poltron i da obavljam prvo, ja ne obavljam prljavi poslove za Maturu, ja imam sukob izazvan od strane njih ka meni i Jeleni, ja se tu branim, kao što njima to odgovara. Oni su odavno izbili sukob s Matorom, jer im to više nije interesantno, zato što tu sigurno gube, ali gube i od mene, zato što ću... Tako je, ali gube i od nas, jer ja ću da ih podsjećam na sve ono što su oni radili ovdjena. Ovdjena. Ok, hvala Ivane, Miljana. E, ako završi ovaj seljački komentator sa ovdjena, neka podsjeću ljudi šta je radio on ovdjena. Jel ti misliš da on dobio inpute? Naravno, Mašu, ja ti govorim da skinem naučare. Prva rečenica, gledoci neka vrate moj povratak, ne znam kada je bilo pre mjesec dana. Kada sam ušla u pušionu, prva rečenica šapnuo mi je, čuje se sve na snimku, ja ga nisam razumela, je idemo zajedno, ja nisam, ja mogu da pričam sada ja, pošto je ovaj seljački komentator završio i ne dozvoljava da mu se upada u reč, pošto je on ovdje u skupštini, pošto je on ovdje u skupštini i vodi monologe, pa ako mogu samo da se nadovežem. Zbog čega smatram da je poltron i da prljavo igra igru za Maturu, iako možda Matura to nije tražila i ne verujem da je tražila od njega,
prva rečenica, kada sam se ja vratila u reality, ne znajući šta se dešava između Anite, Anđela, Matore, nisam gledala. Kao što sam objasnila, moja mama imala neki zdravstveni problem, uplašili smo se, sve je rečeno. Ja sam bila u Beč, imala svoje obaveze, Pink nisam uključila. Dolazim ovde, ulazim u pušionu, naravno, dovoljno mi je bilo 15 minuta na pitanjima novinara da skontam o čemu se radi. Dolazim, ulazim u pušionu, sedim, naravno da sam se naljutila na njega, jer sam dobila pred ulazak klip gde se on liže sa skraćenim, koji je rekao meni, ja ti mrtvo dete koje sam šetao u usta. I ljudi mi to šalju, a isto tako da je on čuo. Ulazim, naravno, ljuto na njega, ovde sam izgovorila sa svim elitarima, ostavim u istim odnosima, ništa se nije promenilo jer nisam gledala reality i on mi ovako šapuć mašao. Zajedno ćemo protiv Anite i Anđela i baca kosku. Ja uopšte u tom momentu nisam konstatovala o čemu se radi, tako da na osnovu toga gledoci postavljaju pitanje da radi prljave poslove za Maturu i da je poltron Maturin, zato što je i meni... Da li tako, oni bi postavili konkretno pitanje da li si rekao ili tako? Zato je meni izgovorio, bilo je i to pitanje, zato je meni izgovorio, znači prvo mi je to rekao, zajedno ćemo protiv Anite i Anđela, ja ga nisam konstatovala, bacio kosku, gde sam ja pomerila ruku, pa me onda pitao, e pa kad si već tu da te pitam kako je Željko? Šta si dobro? Ne, bilo je obrnuti red. Laž, ja sam bila u pušioni, bila je 20. Evo, vratite klip. A ja sam u tom trenutku normalno 20 ljudi se napilo. Vratite klip, mogu ulazka. Naravno da znam da snimaju mene i Miljanove. Da, da, da. Mislim sam ja radio to kao... Vratite klip, ulazka Miljane Kulić. Tinu, Ninu, komentator, ćao. Poslednji put. Tinu, Ninu, uskoro u bolnicu. Mićo, dve rečenice, idemo dalje. Uskoro u bolnicu. Miljana Kulić nikada ne laže, osim kada su ljubavni odnosi u pitanju, pa je sramota. Miljana, gledali smo to, znamo. Da, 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 da. Mićo, dve rečenice, molim te da idemo dalje. Tinu, Ninu. Jasno je kao dan da nešto ima. Tako, ako te jeca opet izvode makazama, bit će Tinu, Ninu. Bit će Tinu, Ninu i možda iskrvariš u kombiju. Možda iskrvariš u hitnoj. Zahvali se Milenu Mračeviću što tu bio preko reda i što ti spasio život da ne iskrvariš. Zahvali se Matoru i Đedoviću što ideš u ludaru kada te osuđuju. A isto tako si prokockao sve goci što je na Survivoru zaradila, pa te žena izašla i jurila znaš čime. I odakle si beža? I odakle si bežao? I odakle si bežao? I odakle si bežao? Imam zlatno dete, to je najbitnije. Zlatno dete, svi su moji. Jedan sam kod tebe, naravno. Ja kao žena, svi se plašu da budu u odnosu sa mnom. Zato što nemaju muda. Da iznesu odnos sa mnom. Bebica ga je vodio u organizu. Nemaju muda da iznesu odnos sa mnom. Kao i ovde što ne možeš da ustane. Ćuti. Miljana, evo imamo i sledeću temu isto vezano za Ivana. A ja te kako komentarišem, tako da bežer nemaju muda. Nemaju muda da me prate. Ajde da počitam sledeće pitanje. Ja sam jaka žena, nemaju muda, zato beže. Pitanje, ljudi bre! Alo! Pitanje za trola Marinkovića.